nas u novim GTA 5 trkama, ali ovaj put sa BMX-om. Halo, BMX biciklo, ovo ono, da li ste vi spremni? Ako jeste, lajkujte ovaj video i ako želite još normalno GTA 5 trka od mene i Impadina. U toku ovog videa ćete imati jedan skriveni kod, tako da ko pogodi, tačnije ko pronađe skriveni kod, dobija srce na komentar. A Impadine, kakva je ovo trka? Međede 1, sad mi reci. Au, Impe. Ja sam uspio, ja trebam ovdje. Jesti to. A, ja bih rekao da ne trebam, evo me negdje iznad. Jel slepio na platformu ovu plavu, jel? A. Jes, i jel može tu? Ne može. Op, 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 pa kako ćemo ovu, Impe? I jo, pa dobro. Nemam pojma. Jo, ne znam. Ne znam, evo ja sam sletio ovdje, ali očigledno ljudi moji da ne treba. Halo, ej, jeste poželili GTA 5 trke, vjerujem da jeste, evo nas, tu smo lagano. Lagano nisam, brate, tu sam iza tebe, ej. Tu sam iza tebe, pa malo aman, izgleda da treba. Hop, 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 hop. Aj, ništa, čovječ. Jo, Impe, Impe, ja imam problem. Ja imam jedan mali problem, brate. Halo, odšao sam previše desno. Aj, ja isto, znači, odšao sam previše desno, vi obavezno na kraju ovog videa ocijenite ovu trku od 1 do 10, jel može, a što ne bi mogli, a ja sam ovo uspio, šut, šut, pa normalno, ne, nemoj dva puta reći, Šone, Šone, polako, smir, tenzije, znači tu si lagano, opušteno, oslobođeno, znači opušteno, oslobođeno, lagano, brate, stvarno nije tiško. Moro izgledovati, ili sam si pravo? Malo, samo zeru trebaš da izgleduješ. Ajde, barem tebi gledovanje nije problem, ljudi. Znači, op, i jo, Impe, i jo, Impadine, bojim se da tebi se ovi džampovi i neće baš dopasti. Evo ga, Impe uspio, ja, puste, znači džampova, ništa ne. To, lagano, lagano. Lagano, nije lagano, evo me ponovo na početku, Impe. Pozdrav, brate, pozdrav, ej, pa tu sam, dobro je, dobro je, dobro je, ja rekao, kroz na početak se vraćam. Ali odlično, dobro, koči, gdje su ti, Impe? Evo me, tu ne mogu da preskočim. Ovo, to, taj prvi, jel, jump? Jo, bože, dragi, ne mogu nija drugi, šta ja, pa ne, meni najbolji da šutim, ljudima, najbolji da šutim. Idem, ej, lajkujte klip, koliko ćemo lajkova, Impe? Oj, konjino jedna, ajmo na ovom videu 18.000 lajkova. Čega? 18.000 ljudi. Ako ljudi misle da je ova trka jako, jako zeznuta. Čulte ga, ali nema šta da misli, vidi se po trci da je zeznuta, očigledno. Opo, mada nije zeznuta. Joj, bože, dragi. Impe, znaš što ću ti reći, brate? Ovaj nekad dobije boost i volje za pedalanje, a nekad je lijen ko konj, ko ti. Pa tako nekako, ja. Izvim, buraz, nije do mene. Čekaj, slučaj, Impe. Vidim. Joj, bože, dragi. Al vidiš sam, brate, iz pedala me. Sam iz pedala, čekaj me tu. Eto me, letim. Op! Zaskoči konj! Uj, šta sam uradio? Pa šta radiš to, ba? Pa ja sam barem ovaj prvi ovdje jump uspio jedno. Jo, vidi ovo, ne izda skoči tačno. Više ne mogu, neće. Jok. Ne, ali vidi pedalat, to je problem, brat. Nemoj pedalat. Bože, dragi, bože, majmunak. Pa je li moguće ovo, e? Halo. Bježi, Impe, sad ću ovo iz prvi. Vidi, aj, majko moja, neće da skoči. Hoće, buraz, vjeruj. Vjeruj mi. Neće, jao ljudi, evo veliki problem, ova trka bi se mogla da igra lagano sat vremena, tako da znate. Moguće, Šone, da ne možemo prvi žam da se... Znači nije ovo prvi, Impe, ovo nam je treći, da ti kažem, prvi je na početku, drugi je ono tamo, ovo je treći, četvrti, jao, malo mi palo, jao ljudi moji, jel moguće ovo, samo pa sekunda, sad ćemo mi, samo što nismo, a u Impe. A šta radim, neću da mi sam ono pedala. Kako ne, pa meni je problem što sam pedala, ja ga isključim, malo on i dalje sam pedala, eto te. Evo te. Aj, malo ti je fallo. Aj, oj, bože, tajni kod će ti kasnije da saznam. Tajni kod, polako, još je rano, Impe. To, bravo, eto te, sad prelaziš. Ja, i šta sad, kako sad? Ja sam ovo uspio jedno, ali sad ne mogu od tebe. Čuj, ne mogu, aj ti im ko vekli. Aha. Ja. Ajde, krijen sad. Krijen pedala. Jao boš. Sad ću ja uspjeti, Impe, vjerujem, brate. I jao, neću. Jao, Impe, čekaj, moraš ga na kost. Ode ja sad ovamo. Hajde, vidi. Sam ti smitaš. Bože, dragi ljudi, samo sekunda, sad ćemo mi. A neće lik da skoči. Sad ćemo, ljudi, nismo mi toliki nubović, neće da skoči, to je problem. Eto te, bravo. Jao, oj. Eto, udarim. Jao, nisam te stigao udarit.
Čekaj, čekaj. Čekaj. Šta čekaj? Eto me. Ne. Alimpe, sljedeći jumpi. Evo me. Vidi, šta si radio? Op, molim te, dobro. I jo, ima još jedan isti takav jump ovdje, Impe. Halo. Šuti. Ne. Ma šta šuti, šta šuti, konju, jo, ljudi moji, braćo moja, e, bravo, uspio si, ajde sad. A, u, opet. Ma o, to je, znači, easy, evo me, uspio sam odmah. O, o. Eto me, e, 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 tu sam, jesi joj, jesam te stigu, a? Ja, e, ovdje sam ga ugasio, ne. Bježi. Jo, čekaj, ne smijem, evo. Bježi. Evo, ajde, vidim da se zaletio, bravo. A. Bravo. O, skonto sam ga. Šta si ga skonto? Ne znam ja kako. Jo, ovaj moj sad kad ne pade s bicikla neće nikad. Tu padaš, tu padaš. Dobro, halo. Halo. Ne. Ne. Oj. Oj. Impe. Opa. Dobar. Bravo, bravo. Ovo, Impe. Bravo, sačkaj, molim te. Je, sam da vidiš ovo, e. Evo. Jel može? Oj, to ti je previše zaleta. Ne? Ajde sad. Stan. Znaš šta treba da uradiš? Slušaj, znaš kako sam ja, znaš šta sam ja radio? A, pa držao jump i nisam ga puštao, onda sam polako stiskao duplo V. To. Pa ja to radim, ale... Joj majmuna! Joj majmuna! Sad ću prići s prvi. Mislim iz prvi, nije baš ovo iz prvi, ali ne vezi, evo ga ljudi. A ti neš prići, nikad ne gleda. Ko neće prići? Buraz, nemoj dva put reći, molim te, eto. Ajde, ajde. Eto, gledaj sad ovu. Oj, e, ljudino, kreć se, molim te, e. Dobro. Ajde. Dobar si, spadaš. Alu, majmune, jel ti navijaš da ja priđem da padni? Molim te, sam mi to rec. Pa da padneš, logiš. Ajde, ej, ajde. Ajde. Pa nećim. Ajde sad, pomalo, e to, tako. Ajde. Ne, ništa. Samo sekund. Ne, e, znam kako treba, ništa se ne skiraj, gledaj sad. Možda postoji mogućnost da preletim platformu, ali... Slušaj, ne moraš da držiš space. Šta si ti meni ba govoriš? Vidi, ali vidi boga mi, znači samo bukvalno se stisne space. Aaaa, dobre, pokupi checkpoint, jao, ljudi, samo nam je 7 minuta trebalo do ovdje, nema veze. Dobro, nema veze, treći checkpoint. Uuu, kako sam ovo uspio. Dobar. Čekaj, treba zaleta ovdje. E, jaba, treba isto... Ja konju jedan majmunski, mati se. Slone jedan, slonski, mene snaša. Jo, šuti majmune jedan, nemoj to govorit, molim te. A ti si mi zasmetao. Jo, vidi ovo, može se i da sruši. Nemoj samo da me obori. En, pa samo to reče, tebi sam olakšao. Konju jedan, halo. Evo i mene će obori. Jesi olakšao konju. Šta je? Uf, sekunda da pati. Nis pao, jel? Nisam, malo je falo. Ajmo. Ajde. Jao. Jel se može prići? Jao, ja sam budalaš, ja sam konj, ja sam slon. Jesi. Ja ne mogu da vjerujem. Šta je? A šutni šta me ne pa Impe, va tu sam pravac, kako tu opulo? A nisam, nije mi sam vozio, a treba sam da mi vozi. Dobar, idemo dalje ljudi, moj vidi same, ovo sad lagano ide. Aj nazad. Ovo Impe ne voli nikako, moglo bi ovo biti svega ljudi, čućete, kuć sad, slušaj me sad, sad ne smiješ sam voz, sad moraš mene malo pust da ja vozim, razumiješ, pričam inače ljudi moji sa ovim likom u GTA 5-ci, laganini. Opa! Tako je, jesi uspio? Upa, nisi još došao do ovog dijela, sretno ti Boras, tu ti padaš, vjerujem, evo ljudi da gledamo kako će Impe past, ajde. Ali gdje ću past? Nećeš, dobro si. O budalaša, pa mi znam. E, pa dobro nam sad ide Boras, evo me kod Čekija. A sad nam ide ko nam ide, vjerujte. Hop! Jao, kakav masterski potez. Zovite me Šone profesionalac. Jao, Šone majmune. Jao, Šone majmune, ljudi moji, ja se izvinjavam, samo sekundica. Lagano, halo, to sam ja namjerno uradio. Jao, Impe. Sam ti to namjerno. Bojim se da treba ovdje malo zaleta burazeru, ako me razumiješ. A možda bi trebala, a možda i ne bi. Op, dobro, vidiš, treba, pa ko pojma ne, pa sad ću te ja pitat, Buraz, ti ovo nikako ne voliš. Ko ne voli, pa vidiš što radi. Jo, dobar, ovo je easy. Ko ode, ti ode. Ne! Dobro, jao Impe, sad ako padnem Buraz, čućeš ti mene.
Dobro, koči, idemo zaleta, uhvat. Koči! Znači, evo me pred checkpointom. Ako sad padnem, evo, gotovo je alt F4 sekundi. Molim te. Dobar, ma to se zove profesionalizam, to se idemo zove dalje, renesansa. Tu renesansa, šta ja pričam, ba je sam normal. Impe, bojim se da ima mali tehnički problema, mislim nije tehnički ovaj, kako vidi, ti to rekao. Vidi, konju, jedan skonju. Lanac mi pao s bicikla. Lanac ti pao s bicikla, dobro, ja podmazim. Čuj pao, ja. I, o, koti! Pa ne, bože, ne, halo, halo, ne, polako, ja znam, opušteno, pa, ja smireno, znam, lajkujte ja video, lupte subscribe, obavezno svi vi koji niste. Impe, ja znam, što ste uradio konjima? Impe, gledaj kako, kako, radim, jes kako? Hej, pa lončila sam skako. Pa ti si čovjek, znači sretan životom. Pa skoči konjima. Pa skoči im, buraz, ali nešto ne skoči, on dovoljno, razumije. Pa ranije skoči. Pa sko... I vidi, budale, evo sad ćemo, ajde. A ti joj, koliko ovo lagano, drugo. Op, ovo je stvarno lagano, ali ima mali problema, dobro? Kakvih problema? Ma ubrza mi nešto previše. Ma usporite ovamo. Uspori, ako ne preletiš, tu je stazu. Sad. U to i radim. Et, što me uspori. Ak te impe, ak te udarim impe. Ne, nemoj me, ej, halo. Ne trebamo tako brzo. Šuti, ovo je stvarno lagano, brat. Ma pre lagano, ja. Idemo dalje, dobro. Gas. Dobro, evo me, idemo, čekaj, ba kako ideš dalje, gdje ideš dalje? Hop, koč, molim te me uspori, molim te, dobro. Dobar. I evo me sad tu kod čekija pointa, ne mogu ovo, nadam se, oflat, a ljudi, šta vi mislite? Mogu prolet? Bože. Šta što radi profesionalac uradi? Dame i gospodo. Neće čovjek da zakoči, neće majmun da zakoči. Neće, ja. dobro si, brate, neće. Al tačno neće. Ajca. Ne. Pa de, ljudino, de, stani, nemoj pedalat. Znači, impe, on meni pedala, brate, ja mu ne kažem da pedala. Vidi ovo. Znam, škuti, ništa mi ne govori. Vidi šta mi radi igrica. Vidi šta mi radi igrica. Hoćeš li opet? Dobro, evo sad neće. Joj, šta ja radim? Šta ti uradi? Znači, ti si pao lijevo, a teleportovalo te desno. Eto šta ti radi. Dobro, tu sam. Nemoj pedala, opet on pedala sam. A što zašto imaš potrebu? Čekaj! Molim te. A ti si kretino, jesu ti sebe zeznu. Ali ne govorim ja tebi, majmune, stani, nego sebi govorim, stani, neću da zakoči konj. Šut. Viš, pedala godinu. Bože dragi, nemoj, ali zašto mora pedala, čovječe, to je meni nejasno. Godinu čovjek pedala. Ej, ljudino, pobro, de da se dogovorimo, nemoj pedala. Aj, bože. Šta je? Jaoj, bože. Kočim pe, sad budiš me oborio. Neću. Znači, imat ćemo o čemu pričat. Nemoj. Dobro. On opet pedala sam. Vi šta radi, propinje se nešto. Pa treba možda iskočit. Ne, tu ra... Joj, impe, bože dragi, ne, sam šuti, impe, molim te, sam... Čuj, ne to radit, a on uradi. Šuti. Pa ne, stani, pa šta ću ja, ne izda sluša, buraz. Iza sam. Dobar. Iza nemoj sam. Nemoj da me gurno. Neću ja, samo da on ne gurde. Mislim, ovaj što... Joj, neća, joj, impe, ti si u zraku, halo, titeru! Znam, i ti s meni malo prije bio u zraku, zato neće da kočiš, zato što je u zraku. Pa vidi ovo, dobar. Vidi ovo, bože, jel tu checkpoint, molim te, jeste, jel de? Nije, poslovi. A dobro, tu jump ima, a još jedna ima. Al tu je ravno. Majko moja, pa što, gdje će čovjek lijevo, desno, pa ovo nigdje nema. Koč, slušaj, ljudno, ako me sad, ako se odadi izvučem, sad ja ću prići ovu. Znači, neću, dobro. Dobro, pozdrav, vidio sam te, impe. Kako je spao na posljednju? Šuti, ništa mi ne govori. Znači ovo kad ide dole to je problem. Ono treba kad ide gore da ja na to dođem. Po logično. Vidiš koliko je lagano. E sad ću prići. Znači, nekad ide dole. A što sam uru išta reći? Ne. A sad. Dobro. Ali ovo je toliko lagano da ti ja ne mogu... Jest, ovo je prelagano, brate. Ovo, znaš šta ću ti reći? Lekše izgleda nego što jest. Impe, isto sam uradio što i ti. Ja sam međeida. Znači, međeida. Znači, nemoj mi ništa govorit. Molim te. Znači, međeida, ljudi moji. Impe, vidi ovo, zgličovo sam se, zbagovo sam se. Eto, i gledaj šta ti uradi. Pa
pomogu sam ti. Pa sam govor. Ti pomogu. A nema ja govora što ti meni pomogu ljudi, da li vi vidite ovo. Znači, i ova trka bi mogla lagano da bude duža od pola sata. Ma ne, lagano, nego 100% će biti duža od pola sata. Slušaj me, molim te, ovo stvarno nigdje nema, ja podesim pravac. Isto. I on opet nekako sa isto, strane skoči. Isto, vidi ovo bolan impe. A nema, buraz, ova igrica je totalno protiv mene. Halo. Šta je? Čekaj ba, Samo sekund. Za sve ima lijeka. Kako? Za sve ima lijeka, pomjer se smijetaš mi prebrzo. Mini majmuna, nema toga. Za sve ima lijeka. Nema toga. Ono, moj ti meni govor šta, nema impe, nema predugo toga, sam ja ovdje da ne bilo ovog. Trebaš one, pa vidi ovo, molim tebe, ja sad uspio, gleda. Slušaj, jel vidiš da ti govorim? Slobodno, Impe. Al daj, ba nije stvarno fair. Impe, halo, neću više. Ovo je sad bilo. Nemoj me zezat. Morao sam, teže od mene bilo. Šuti. Šuti. Ajoj, mislim, nema lopke. Šuti. Jel to ti trčiš dok tako pričam? Pa trčim, lopšno da trčim. Pa znam ja, pa halo, Impe, to je bio sljedeći korak, Impe. Al nemoj sljedeći korak. Pa šuti. Evo sad ću ja ovdje trčat pa ćemo sve preći. Pa ne, lagano, bolj, šuti, nemoj mi nervirat, među da jedan, evo ga, ovo nije teško, ovo možemo pedalat, to ti je to. Ovo ćemo isto brzinski preći, tako je, i nadamo se, koč, dobro. Aj sad, aj pedalaj, idemo, pa kud puklo da puklo, dobro, skočio, nije dobro, joj bože dragi, Jess je spao. Jaj, ljudski, ja. Pravac, jo. Poljubim. Jo, dobro, ovdje treba, znači, joj, Impe, ali zašto on ima potrebu skretat sam, halo? A šta ja znam? Ne, ovo ljudi nije normalno, vidjeli ste malo prije kako sam lagano došao do onde. Znači, sad ćete prijeći, ne zvu se ja kako se zove. Dok ja krenim previše lijevo desno s ovim ovdje dugmićima, to ne valja. Hop, dobro, kuć. Dobro. Ku, i al... Padam ja, ma znao sam, joj ljudi. Jel bogat. Nemoj, molim te, pedalat, ej, ljudina. Nemoj sam da pedalaš. Opet. Oh, dobro je prešao sam. Dobar. Eto, idem. A? Kako gledovanje, lažiš? Nema. Neće ovo preći nikad, ljudi. Samo da se zna. Što? Zato što mi je prvi put tako malo falilo da sad ne mogu nikako. Ne, isto, ja sam pao bio na kraju. Ja sam iz prvi put sve prešao. Istu ga, nisam stao. I ka, mislim, ja sam stao na posljednju i tu fila. Dobro, uzao sam checkpoint, idemo dalje. Opa, tu ajde, pa gaz. Ajde gaz, pa kod puklo idemo, da puklo. Idemo. Šuti, volan ti DNF, šuti, nemoj... evo glajdovanja. Padam ja. Ovo će biti teško. Molim te, to uspio sam. Kako u glajdovanjama? Pa nije jelim teško. Šuti. Kako u glajdovanja? Nije ovo... prelagano! Ja preletio, halo! Pa ja izglajdovo, znači čita u mapu do finiša došao. Gdje si ba izglajdovo, pa zar sprešao ono? Još to sam, da li baš ti sumljaš u meni? A mislim nisi. Ne baš, Impe, halo! Šta je? Jo, ne mogu buraz da dođem do onda što se tiče glajdovanja, ono kad te baca. Aj, konja, šta uradi, pa ja nisam normalna, jer ja cijelu mapu pređu, još slagano glajdovat s ovim. Impe, ovaj moj, molim te, pokup checkpoint, odlično. Sad je lagano. I ovo nije baš. Siđ dole! Ne padni ba negdje, sačkaj me, a? Fekst! Ures! Što ti je? Jao ljudi, moji ljudski udav... Ljudi, šta mu bi, ljudi? Help, hitna! Proktu sam neku dlaku spoda. Čuli, spoda, kako je ljudno spoda proktu, sam to objasn. S bicikla sa gumi. Dobro. Op, skoči. Ajmo, gaz. Jao, pravac. Ne, brate, ovdje sam ja zapeo, meni se čini. Nadam se. Na šta se nadaš, konju jedan? Pa da zapeo, jesi rekao da zapeo? Nisam. Dobar. Šta sam sad uradio, ajde. Ajde, gaz, Rocky, to. Nemoj preleti. Što bi stvarno ti kažem. Jao, Impe, padni, tu sam. Op. Skoč tu, bravo! Jel što ne? Ama tu si ti! Jel tako? Ja završio. Šta si završio?
Završio slučaj. Lažeš! Lažeš da završio već! Možeš tići. Pa tu je, jao, nema teorije. Možeš tići. Ovo je meni sad pritisak. Et! DNF ne gine. Jel moguće da završio trku impe? Pa nisam očekivao. Ja 20 minuta prelazio, ti nisi očekivao. Pa šta ti očekivao? Eto, ajde, završio si ti, tu ti je kraj. Eto. Još to sam. 4, 3... Ma nema, govor, ne izduži do checkpointa, kamo do finisa. Ljudi, DNF je tu, šta je tu je, bože tajni moj. Tajni kod, koji je ja. Logi tajni kod? U, ne znam, aj ti rec, biciklo. Hashtag biciklo. Hashtag biciklo, ljudi, to je to. Posjetite im padnom kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boy.